Kourtney Kardashian je pre nekoliko dana napunila 44 godine i napravila je neku malu proslavu za najbliže. Ono o čemu svi pričaju je poklon koji je dobila od svog muža Travisa Barkera. On je poklonio crtež koji je nacrtan olovkom umetnika Yoshimoto Nare, koji je vredan čak 161.819 američkih dolara. Ovi crtež je inače prodat na aukciji početkom aprila, pre toga je izložen u Muzeju umetnosti u Santa Monici. Kourtney i Travis su povodom njenog rođendana otišli u Kennedy kolibu, gde su John F. Kennedy i Jacqueline Kennedy Onassis bili na njihovom medenom mesecu 53. godine. Njih dvoje su proveli tu romantično veče, otišli su u neki italijanski restoran gde je Kourtney oduvala svećice na čokoladnoj torti. Ali Travis je iznenadio tako takođe što je u Americi pozvonio na vrata mariachi band. Oni su svirali ispred njenog doma samo za nju, a to je sve organizovao njen voljeni suprug Travis. Mnogi su komentarisali ovaj njen poklon za rođendan, to jest ovaj crtež, veoma neobično, ali verovatno nešto što njima onako interno znači. A svakako je preskup crtež, a vi mi pišite u komentarima šta mislite o ovom poklonu, da li je treba nešto drugo da je kupi ili je baš ovo posebno onako i vredno. Da li biste vi ikada dali tolike pare za ovaj crtež? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending.